Dobar dan, divni ljudi. Tema današnjeg videa je kako dugoročno održati stabilno zajedništvo, brak, partnerstvo. Ono što je najbitnije ovde je polazni motiv ulaska u partnerstvo. Ukoliko je to čista emocija, vizija zajedničkog potencijala i vera u to da će lični razvoj u tom partnerstvu biti još jači za oba člana partnerstva, onda je to dobar motiv. Ono što može da nam ponudi brak je neverovatan lični razvoj. Uporedite samo ove dve stvari. Kada ste u vezi, vi birate moment kada ćete se vidjeti sa partnerom. Možete da odaberete moment kada ste jako raspoloženi, završili ste sve obaveze, namirisani ste, doterani. I to je jedno spajanje koje je sasvim izmestilo sve obaveze i odgovornosti života i daje samo uživanje i imate jednu sliku vašeg odnosa. Međutim, ukoliko vi 24 sata provodite sa nekim, a to je brak, pa imate obaveze, poslove, decu, tu vi delite i lepe i manje lepe momente, tu vi delite i najlepše i najmračnije strane sebe. I okolnosti su vam nekada jako na ruku, a nekada vam mogu biti veoma, veoma izazovne. U tim okolnostima se zapravo vidi ko je za koga i ko s kim dobro funkcioniše. Ono što je jako bitno u partnerstvu i šta određuje da li će partnerstvo trajati dugo, je zapravo rast. Istovremeni rast i pogled u istom smeru. Dakle, partner i vi imate svako svoj životni put, svako svoje želje, karijere, društvo, ali idete u istom smeru. Gledate u istom smeru, iste su vam želje i vizije. Delite osnovne vrednosti. Ukoliko ste sa takvim partnerom i veza vam dođe u iskušenje i jedan od vas recimo radi na sebi i nađe načina kako da prevaziđe svoje izazove, on se penje vibraciono. On automatski svog partnera vuče na veću vibraciju. I ukoliko partner uskoči u taj dobar talas koji ide ka višim vibracijama, on raste zajedno s vama. U nekom narednom trenutku on će odskočiti na viši nivo svesti, a vi ćete ga ispratiti. Takvi partneri dugo traju. Međutim, ukoliko ne pratite rast jedan drugoga, ne može se desiti loš scenariju. Ako ste vi jedan od partnera koji radi na sebi, samo nastavite. Jer ili ćete svog partnera povući ka gore, ili ćete toliko vibrirati na različitim frekvencijama da će vas život jednostavno razdvojiti. Što je opet dobar ishod. Jer se onda i vama i njemu otvara mogućnost za nalaženje partnera koji mu vibraciono odgovara. Ono što je jako bitno je kada primetite program kod svog partnera. Pod programom mislim neki negativan obrazac koji prosto vuče da li iz detinjstva, iz odnosa sa roditeljima. Jako pažljivo pričajte o tome. Uvek samo iskrenost i priča može to da reši, ali bitan je način kako. Ja vam predlažem sandvič metodu. Ovo mi je jako simpatičan naziv, a zapravo ona podrazumeva sledeće. Recimo, ja sam primetila neko ponašanje mog partnera koje mi se ne dopada. Ja ću doći i reći: ljubavi, volim te i mnogo mi je stalo do tebe, ali to kako si postupio malo pre mi se nikako ne dopada. To me je povredilo, zabolelo. Ja želim sa tom da vidim kako mi to možemo da rešimo i šta ti misliš odakle ti potiče takav način reagovanja. To je ono kad vi ne vežete neki postupak za osobinu ličnosti, već je odvojite i kažete postupio si loše, a ne loš si. Time otvarate vrata da zaista vaš partner vas čuje i da istraži sebe i da vidi odakle mu potiče ta reakcija. Zašto je tako odreagovao? Zašto baš prema vama i u tom trenutku prema vama? Iz svih ovih odgovora koje on postavi sebi, on će doći
do nekih programa iz svoje podsvesti i moći će njih da razreši. Zato je partnerstvo i brak fenomenalna, ružno mi je reći institucija, ali fenomenalan prostor za lični razvoj. Vaš partner može da vas suoči sa najmračnijim delovima sebe. I ukoliko ste spremni da jedno drugom ukazujete na te aspekte jedno drugog, a da to radite na mudar način, vi možete u partnerstvu da porastete više nego na bilo kom drugom polju. Možete jedno drugo da suočavate, da razmatrate šta su uzroci, da ukažete na neke aspekte koje nikada kao sami čak ne biste otkrili. To je pravo partnerstvo, kada rastete zajedno. To je i najveća draž partnerstva. Ono što je još bitno da znate, loše partnerstvo sa decom je još gore, a dobro partnerstvo sa decom je još bolje. Zato dete, kao neki čuvar braka, uopšte nije opcija. Ono će samo dobar brak učiniti još bolje. Toliko u ovom videu bi rekla o partnerskim odnosima, a pošto je ovo jedna vrlo kompleksna, interesantna, apstraktna tema, očekujte još videa na istu. Do tada, ljubim vas i veliki pozdrav od mene.